ne treba odustajati. Samo vera i želja i borba, znači prvi ultrazvuk moj od 5 nedelja ja sam uramila njega. Jedva sam izašla, znači to su bile suze, to je neverovatno bila sreća. Doktor mi uradio koji je radio van telesnu i kaže da se vide 2 bebe. Naša borba je ukupno sve trajalo nekih 8 godina van telesne. Ništa nismo plaćali, to je sve država finansirala. Samo da ostane na bezbroj pokušaja van telesne ovde u državi, znači. Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane.